Šapat. Postoji šapat. Glasan, a tih. Mnogi ga čuju, a mnogi i ne. Gledajući u prošlost razloge videh ja i večna ta naša pitanja. Zašto? Kako? Reči su te. Stvorena beše želja tiha, kao podsjetnik i odgovor mog upita. Tiho, tiho sad voljena, čuvani smo nevremena. Spoljašnjost je ostavljena da urla i besni, a mi smo ovde bezbedni, pokraj vatre. Tama će se još više prikrasti, ali znaj, mi smo bezbedni. Ovde, kraj vatre. Tiho, tiho sad. Šapat se nežni, tiho ču, i jedna dama zaspa i posle duge zime ode slatkom miru i snu. Bestelesja čupaše jadno drveće napolju u besu i mržnji tad, jer lak plen im izmače i nesta ispred njih sad. O, kako besni su! Još jednu dušu da uhvate, da zadoje večitu žeđ za silom duše koju trebaju, onu koju gube te nemaju. Svaki dan, ako tako nešto u njihovom svetu postoji. Dan. Jedan šapat izađe, tame više nema, ne. I tihi glas posta slave pesma, ali još uvek kao šapat nežni o onome šta dolazi k nama u ljubavi. Mi ponovo jesmo jedno u ljubavi. I njoj se oči nasmešiše jer ona zna ovo znamenje. Njene ruke, tople, na njegovim grudima, gde mu srce što kuca posta uspavanka, jer njihovo čedo spava u kolevci njihovog svetla i svete ljubavi. I samo vesela pesma gorućeg drveta i misli slobodne obliku varnica i ništa više do iskrenosti i smeha i šapata malčice glasnijeg. Volim te i ništa više i ništa manje.